U S klasi smo, komfor je ovde broj 1. Prvo što primetim jeste da kristal svuda sija. Dobar dan, dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, a vi ste na kanalu Hot Heels. Danas se bavimo jednom neobičnom recenzijom. Prolazim upravo pored Mercedesa S klase, a onda ćemo imati još jedan automobil, u pitanju je BMW serije 7. Tako da, imat ćemo bodovanje, upoređivat ćemo BMW-a i njegovog konkurenta Mercedesa, ili ti Mercedesa i BMW-a, i pratite nas za sve ono što sledi. Kao što sam rekla, imat ćemo listu sa bodovima i hajde da počnemo od njihovih boja. Ovde nisam nikada videla na ovakvu S klasi ovu boju. U pitanju je manufaktur boja, takođe jedna paperna doplata za ovu opciju, a ovde vidimo B-Color. I ono što mogu odmah da zaključim je da me potiče na Rolls Royce-a. Crna i neka siva boja. Za nju je doplata 12.000 evra. Tako da bih poen dala BMW u sedmici. Nalazimo se kod prednjeg dela. S klasa i ono što mogu odmah da zaključim kada pogledam ovaj auto jeste da je čista sofisticiranost i elegancija. Isto to važi i za njegov grill, to je prednji deo. Dok kod BMW sedmice imamo jednu demonstraciju, da kažem, neke moći i kako se on pojavi, tako sve ono što on dokazuje dođe ispred vaših očiju. A ono zašto bih ja možda glasila i dala bod jeste upravo to, jer ovakva jedna limuzina i treba da bude demonstracija sile. Kad smo kod motora, oba su 3.0. Ovo je benzin, ovo je dizel. Ovde je u pitanju hibrid, ima 500 konjskih snaga, ovde je u pitanju dizel, ima 325 konjskih snaga. I jedan i drugi razvijaju 700 Nm. Poen dajem S klasi, zato što sa njim možete preći i više i duže i mislim da ovde udobnost i ona razdaljina prednjači. Dok je ovde u pitanju hibrid, tako da verujem da mora da se radi i malo i na potrazi onih električnih stanica za punjenje baterije i tako dalje. I moram da spomenem da se ova serija po prvi put pravi i u full električnoj verziji, to jest BMW i7. Kad smo kod zadnjeg dela, svaki auto je različit na svoj način. Od ove linije se kreću ova tanka svetla i onako su dosta drugačija i elegantnija od svih limuzina koje je BMW do sad izbacio. Ali mi ovde nešto fali. Ne vide se izduvi, tako da je totalno, deluje mi prazno. Dok kod S klase imamo elegantna svetla i ove elegantne linije i iako je ovo plastika ili ti poklopac, izgleda mi dosta lepše i elegantnije i sofisticiranije. Takođe, moram da naglasim, ispravili ste me u recenziji koju sam radila s ovim autom, nije 4MATIC nego Firmatic. Ovde je pogon na sva 4 i ne postoji verzija sa pogonom na zadnjim točkovima, dok ovde je X-Drive, takođe pogon na sva 4, a ako želite malo zabave, postoji verzija BMW-a serije 7 i sa pogonom na zadnjim točkovima. Poen dajem S klasi jer sam ipak za ovu elegantnost i prefinjenost. Što se tiče gepeka, gepek se otvara na ovom tasteru ovde i njegova zapremina je 540 litara i on nema ono duplo dno. Dok kod S klase je malčice drugačija priča, otvara se ovde ispod i njegova zapremina je 550 litara i ima duplo dno koje se nalazi ovde. Tako da, zbog tih 10 litara više, poen dajem S klasi. Felne. Ovde je 20-ica, ovde je 20 jedinica. Estetski na prvi pogled mi je dosta lepša ova kod BMW-a, dok je ova kod Mercedesa onako dosta standardna siva. Ali kada sam se približila, videla sam da je ovde u pitanju neka plastika koja je već počela da se ljušti, iako je auto malo prešao. Tako da u toj kombinaciji i što se tiče kvaliteta, mislim da poen dajem S klasi. Hajde malo da prokomentarišemo njihove kvake. Kod S klase su specifične, one izlaze iz auta, evo ga, i standardno se zatvaraju i otvaraju. Imaju soft close sistem. A kad smo kod BMW-a, malo je sofisticiranije i malo komplikovanije, zavisi zašto ste raspoloženi u tom danu. Naime, jedan od načina da otvorite vrata jeste da kliknete ovo dugme i pomerite se malo unazad i one se otvaraju sama. Ne brinite, nećemo da udarimo S klasu i zatvorimo isto tako klikom na ovo dugme. Sledeći od načina je ovde, mehanički, znači da ih mi fizički zapravo otvorimo. Sednemo u auto i povučemo vrata za sobom, to je zatvorimo. I u tom slučaju bih estetski gledano poen dala BMW sedmici.
U S klasi smo, komfor je ovde broj 1, sve tastature, to jest prečice su nama ovde jako dostupne. Grejanje, hlađenje sedišta, ovaj položaj, takozvani poluležeći u toku ovih dugih vožnji, otvaranje, zatvaranje ove zaštite od sunca, takođe zavesica s jedne i s druge strane imamo na ovoj komandi ovde. Imamo takođe ovaj ekran koji može fizički da se izvadi i onda sva podešavanja za čitavo vozilo da budu samo nama dostupno na ovom mestu. Imamo infotainment koji je odličan, imamo ekrane koji se nalaze ovde, tako da gledanje filmova, sve je ovde dostupno i odlično. I jako je pregledan auto, iako ste u nekom, da kažemo, poluležećem položaju. Slušalice, Mercedes je mislio na sve ove slušalice koje izoluju zvuk onoga što gledate od čitave ove spoljašnosti, zvuka iz spoljašnosti, tako da su odlične. Imamo ovu ovde, da kažemo, komoricu za punjenje telefona, tako da sveopšti utisak je da je ovaj auto odličan za duge puteve i za one predsjedničke pozicije. Nakon ovog kratkog odmora u S klasi, hajdemo sada da vidimo šta nudi sedmica na zadnjoj klupi. Evo nas u sedmici na zadnjoj klupi. Ovde nemamo ekrane, ovde nemamo ni onaj tablet. Neke stvari su slične, uglavnom sve na ovom jednom ekranu koji se nalazi ovde. Ne postoji ekran koji je na ovim sedištima, tako da magija koja se desi kada se pritisne ovo dugme, sada je sve tu. Ekran je 8K od 31 inče koji se nalazi ovde za gledanje svih dugometražnih filmova tokom onih dugih vožnji. Imamo ekran koji se nalazi ovde za sva ostala podešavanja na dlanu. Iako nemamo mali tablet stanicu za punjenje telefona, imamo ovde pregradu da se nalazi, možete da odložite daljinski i da upravljate ovim displejem sa njim i savršena pozicija za ležanje i spavanje. Sve funkcije koje želite se rade preko ovog tableta, a od fizičkih dugmadi imamo 3 za otvaranje vrata, 2 elektronska i 1 mehaničko koje se nalazi evo ovde u slučaju neke, ne daj Bože, nezgode, nesreće ili da akumulator nije u funkciji. Ostala 2 su ovde, upravo ovako, koje pritisnete i otvorite vrata i jedno koje otvara za vas, a nalazi se ovde. Tako da se ne mučite nimalo. Spuštanje zavesice je takođe ovde i isto tako se i prozor spušta. Nakon ove kratke, ali sažete prezentacije, moram da dodam da ovde imate i kamericu koliko morate na putu da obavite neki važan, hitan sastanak, dosta je olakšano. Imamo takođe i Netflix, i YouTube, i Prime Video i dosta aplikacija koje se mogu dodati u njegov sistem, tako da sve ono što vam treba na jednom putu, kao da ste kod kuće, imate na ovom ovde ekranu i dosta olakšava samo putovanje. Tako da, poen definitivno dajem ovom autu ovde. Evo nas sedišta vozača. Prvo što primetim jeste da kristal svuda sija. Ova centralna konzola i ovaj veliki deo od kristala je za podešavanje ekrana koji se nalazi ovde. Podešavanje jačine zvuka takođe na jednom fizičkom dugmetu od kristala. Menjač koji je jako mali, isto je kristalan i prelepo izgleda. Start-stop dugme je takođe od kristala i podešavanje sedišta na vratima je isto od kristala. Kristal se nastavlja duž čitavih vrata, ovde prolazi čitavu centralnu ovu konzolu i nastavlja se na vrata suvozača. Ono što je jako zanimljivo jeste da ovaj kristal može da menja boju. Takođe jedna zanimljivost jeste kada uključite sva 4, čitav ovaj deo treperi jedno par sekundi i nakon toga se ugasi. Ventilaciju koju ne vidite, ona se nalazi ovde i skrivena je. Isto tako jedino fizičko dugme jeste ovo gde možete napraviti dobar smer ventilacije koji vama odgovara. I zanimljivost još jedna jeste da ne postoji dugme za ovu fioku ovde, već se ono otvara takođe na touch. Infotainment je dosta uprošćen ovim shortcutovima ovde, to je s prečicama koje se fizički nalazi. Imamo za mediju, da dođemo do telefona, do navigacije, takođe kojim ćemo modu vožnje da vozimo ili da se nalazi onaj ko se vozi iza. Sad smo trenutno u sportu i podešavanje jačine zvuka. I jedna zanimljivost kada kliknemo ovde na kameru i uđemo ovde u more, imamo camera cleaning, to je da se kamera očisti sa zadnje strane.
Što se tiče pozicije sedenja, ona je odlična. Imamo osjećaj kao da smo u nekom sportskom automobilu, što je BMW-u zaštitni znak, ali mi se vozimo u limuzini, to je jedan veliki plus za vozača. Volan je također mali, zgodan i praktičan i odličan je za vožnju, jako su mekani, to ćemo tek da vidimo. Tako da idemo da vidimo kakva je situacija u S klasi. S obzirom da sam poen za zadnju klupu i sedenje iza dala BMW 7, da vidimo da li ću se možda predomisliti kod S klase. Ovdje je sve uprošćeno, dosta deluje onako simple and clean. Imamo ovu centralnu glavnu konzolu gdje nam se nalazi glavni ekran, upravo ovdje u sredini. Imamo čitav deo koji je crn, koža je jako kvalitetna, volan koji je također upravljiv i mali. I ono što je drugačije jeste da nemamo toliko prečica i onih shortcutova da dođemo do nekog menija. Uglavnom je sve na displeju, imamo samo par u vezi toga da li ćemo pojačati i smanjiti zvuk, isključivanje, uključivanje ovog čitavog ekrana, sva 4 podešavanje automobila i funkcija, imamo pregled kamere ovdje i vešanje automobila. Ovdje kada uključimo sva 4, nemamo ono sijanje i treperenje čitave ovog dela komandnog u crvenoj boji, ali zato kada vam je neko u mrtvom uglu ili nije bezbedno da se prestrojite iz desne trake u levu, ovdje čitavo ovaj deo vrata zatreperi u crvenoj boji i ona vas obaveštava da to ne možete da uradite ili da nije bezbedno. Također ne postoji dugme za ovu fioku ovdje koje bi samo otvorilo, već vi morate mehanički da je otvorite. Što se tiče pozicije sedenja, ovdje imam totalno drugačiji osjećaj. Dosta je komfornije, udobnije i prilagođeno tipu vozila u kom se nalazim, dok je kod 7 onako sedišta su dosta tvrđa i više odaje utisak da ste u nekom sportskom automobilu. Također, infotainment koji se nalazi ovdje je dosta uprošćeniji, imamo manje dugmića i sve nekako jednostavnije za onoga ko vozi, to jest za vozača. Tako da nismo nažalost imali na testu 7 koja ima sedišta od kašmira, verujem da će biti i da su sigurno udobnija. Ja poen ovom prilikom, ovim putem dajem S klasi zato što su sedišta dosta mekša, dosta udobnija i mislim da ovakvom tipu vozila, ovakvoj limuzini, ovakve sedišta baš i pristaju. A sada idemo na najlepši deo, idemo u vožnju. Evo nas za volanom S klase. Da se prisjetimo kako se ona vozi na otvorenom putu. Auto je kao kad smo ga testirali komforan, izolacija je odlična, tih je, unutra uopšte nemate osjećaja kao da se vozite u dizelu, što je odlično. Čuli ste sad ovo pištanje koje također označava da imamo vozilo u traci pored nas i da ne možemo bezbedno da se prestrojimo, to jest da uđemo u desnu traku. Kao što sam pričala, auto odlično leži u krivinama, apsorbuje sve moguće i nemoguće rupe i totalno komforno se vozite i na zadnjoj klupi i na mestu vozača i suvozača. A da ne bude da je ovaj auto dizel, da je trom, mi ćemo da uđemo u ovaj sportski mod i samo da pokažemo šta radi 320 konja. Sad je već utisak drugačiji. Od 0 do 100 postiže za 5,4 sekunde, što je za auto od 2 tone impozantno. Što se tiče polukružnog okretanja, kod ovog auta je zanimljivo da se zadnji točkovi zakreću za 10 stepeni, dok je kod BMW-a 7 to čitava 3 stepena, što je velika razlika kada izvodimo ovakve manevre. A hajde sada da vidimo kako se BMW 7 ponaša u vožnji. Evo nas u BMW 7. Jedan od načina da zatvorite ova vrata jeste da pritisnete kočnicu i ona će se sada zatvoriti. Ali pošto su meni ostala otvorena vrata od suvozača, ja ću da malo razgovaram s autom i da zamolim da zatvorite vrata. Please close the passenger door. Should I close the front passenger's door? Yes, please. I will do that now. Thank you. Idemo u vožnju. Sada imamo ovdje neki drugi tip tišine. Plavo oko BMW znaka koji se nalazi na volanu podsjeća vas da ste vi u BMW hibridu, tako da je jedna lepa zanimljivost. Evo nas sad na onom polukružnom, tako da ćemo upravo ona 3% da vidimo kako se ponašaju ovdje.
da li je pregledno, jeste. E pa mi smo ovaj polukružni sada knap prošli i mislim da ona razlika od 7% dosta znači. Od 0 do 100 postiže za 4,8 sekundi, što mu daje prednost u odnosu na S-klasu za nekih 0,6 sekundi, ali ovaj auto je takođe teži od S-klase 400 kg, tako da i to je jedna bitna razlika. Što se tiče njegovih performansi, poen bih dala BMW-u, zato što je dosta startniji, dosta ima te agresivnosti u vožnji u odnosu na S-klasu, koja je mačici mirnija i verujem da ova konjaža koja je ovde veća presuđuje u tome, tako da poen ide BMW sedmici. Sad ćemo uraditi jedan launch control, tako da iskoristimo i onu boost ručicu ovde. Znači puna kočnica, pun gas i boost koji dobijamo. Odnos snage i brzine je sasvim zadovoljavajući, ako nije i neverovatan. Priveli smo kraju ovaj video. Po prvi put je BMW približio svoju limuzinu S-klasi i njihovom Mercedesu. Tako da, po našoj listi bodovanja, ako možete da vidite ovde, BMW je pobednik. BMW kako ima svoje prednosti, tako ima i neke svoje mane. Isto to možemo reći i za S-klasu. Tako da sam srećna i drago mi je da je BMW uznapredovao dosta po nekim tehnologijama i da se približio S-klasi. Ali S-klasa ostaje S-klasa i sve ono što pečatira ovaj utisak kada se vozite u ovom autu. Tako da komentarišite ispod šta vi mislite i da li ste i za koji ste vi auto, šta vam je lepše, šta vam je bolje, čije performanse vam se čine lepše ispod u komentarima. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!